veliki pozdrav svima, ja sam Subotić Aleksandra, a ovo je cijela moja ekipa i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Koki Kok. I on je Koki Koki. Ovo je Milica, a ovo je Megi. Mi danas idemo za Beograd, a vi ćete imati bukvalno svašta da vidite jedan fantastičan vlog. Tako da trenutno se nalazimo... Čekaj bre ti mali. Trenutno se nalazimo na stanici brzog voza. Voz nam kreće u 11, tako da idemo na voz, a verujte mi, očekuje vas jedna jako lepa, zabavna i onako, imat ćete šta da vidite. Bajim, bajim. Megi, o čemu ti pričaš sa Milicom? Da smo moj djede i ja ostavili jelku. I joj planirate da je raskitite 1. maja, jel? Ne, nećemo i da raskićemo. Bića tako preko cijele godine. Mrazina sigurno. Sada da je okitim, da je raskitimo, pa da je ono... Ti hoće sladoled? Da. Da ubacim u kesu, onda da izvedimo iz kese. Hvala ti, Megi, pozdrav. Ćao. Sačak i nisam gotova. Prva stanica je Beogradski zoološki vrt. Vi ne možete da verujete koja gužva ovdje, sad ćete da vidite koliki red čekamo. Vi ne možete da zamislite moj šok kad sam ja videla cijelu ovu gužvu, ali ajde i da se ne čudimo s obzirom na to da je nedelja i da je dan prelep. Ono što vam mogu reći jeste da jedva čekamo da uđemo u zoološki vrt, ali da ja ovaj red neću čekati, ne zvala se ja Aleksandra. Našla sam 200 dinara skuplje, ali smo ušli preko reda. I došlo je vrijeme da započnemo našu ludu letnju avanturu, to je prolećnu. Ne znamo dakle da počnemo, svako želi da vidi nešto svoje, ali počet ćemo od početka. Pogledajte vi koliko je lepo. A evo je Roda, kao što znate, Roda donosi sreću i male bebe. A kome će bebu doneti, to ćemo tek da vidimo. Znate ono čuveno pravilo da životinje po zoološkom vrtu ne smiju da se hrane? E pa moja čerkica ga ne poštuje jer se nada da će da namami labuda. A ne poštuje da ni niko drugi. A mene ne gledeš kad ti ja bacim. A mene si dobio Boga oca, a mene ne. A evo ga neki ružni labud. Nije ružni. Ili ti ružna pač? To sam ja. To sam ja taj crni labud. Joki, koja je ovo ovdje životinja? Ajde, to je kat. Ko je bre to? Reci mami. Je li to žirafa? Da. I što je uradila ta žirafa? Žirafa. Ajde, progutaj. Ta žirafa je bila kod nas u stanu i Jokijev luster je slomila, je li tako? Sram da je bude. Sad ćemo mi da zovemo tatu da mu kažemo da smo je našli, je li tako? Da. Kaže Megi, evo ih pingvini sa Madagaskara. Samo su nešto mnogo mali, ja sam mislila da su oni mnogo veći. Jedna nema dvo! Udalena, ne lupaj. Joki koki, ko je bre ovo? To je vuk! To je vuk! Opasni, strašni, zli vuk. Šta je on uradio prasićima? Dobavila uču. A je li on pojao crvenkapu? Da. Ajde da mu kažemo, vrati nam crven kapu brzo. Idi mu reći tamo. Brzo vrati tu crven kapu. Ali on nas ne čuje, ono će da spava, kaže. Spava mu se prejas. Moja Megica se potrudila da pronađe ovaj prelepi vidikovac za vas, da mogu sve lepo da vam usnimim kako izgleda ovaj zoološki vrt. Ono što za mene posebno jeste da je jako čisto. Uglavnom do sada kad god sam bila u Srbiji u zoološkom vrtu sve je smrdelo na izmet i životinje su bile grozno i zapuštene, a ovdje je skroz druga priča, prosto da dođete sa porodicom i zaista da uživate, vidite kako se igraju ove zebrice i koliko su vesele. Kome ti više bacaš te kokice?
ovim kornjačama silnim. Ove kornjače su se ovdje skupile kao neke bube. Mogu, mama! Vrati im jednu, aj. Ni meni. Znaš ko će to da jedu? Joki ribice pre nego kornjače. Majmuni! Što se skupljaju, ima svega. Vidi, vidi, pogledaj kako radi. Vidi majmuna! Gde je majmuna? Vidi tamo ono drvo. Gde je majmun? Vidiš ga? E, ja ga ne vidim. Eto ga. Ali je skriven. Baci sad. Jedne moje kakice. Jedu tvoje kokice, sreća moja. Milice, gde smo došli sada? Dečiji zoološki vrt. Deca su oduševljena, Joki, Juri, životinjice. Pomazi je, Joki. Pomazi je, zlato. Mazi, srećo. Vidi ga. Duša. Ajde, živeli. Živeli, Joki. Joki, ali ti dobro. Kako vam je? Jel vam je lepo? Prelepo nam je. Stvarno nam je jako fino. Jedino što nam je toliko vruće. Da. Da je to katastrofa. Treba nam malo da se ohladimo, ali mogu vam reći da se uopšte nekada što smo došli. I eto. Prelep je dan, puno ljudi, nedelja, ja drugačije ne bih provela nedelju sem u stanu ili u teretani. Ko je tako preto da... tamo? Prelepo je. Kamila. Ko je tamo? Dvogrba Kamila. Sve se žele pesmice, ona se pomamila i ne zna se napomila. Ne se će se niti. Mija. Mi je nešto da kažem. Reci. Posle ovog idemo, vidimo da li imaju konje da se jašu i onda posle idem u Dino Park. I da se tebi baš jašu konje? Da. Mislim da ćemo taj Dino Park danas da zaobiđemo i da nam nije baš od Dino Parka. Danas smo mi došli da uživamo i mali, a i veliki. I veliki. Sa akcentom na mi veliki. Sada pravimo pauzu za sok da se rasladimo jer je doslovce pakao. Tako da će nam prijeti ovo posle naporne šetnje i cijelo gludilo sa decom. Magdalena je toliko navalila na te konje da je to... Se radiš ljubavi. Sipa mami. Te ćeš mami da sipaš sok. Češ ti da budeš džentlmen kad porasteš? Da. Jeli? Hvala, srećo. Ćemo ja i ti da radimo živeli? Da. Živeli! Kako je bilo, sreća moja? Ja da kakio mamu. Gdje si malo mamu fiškio? Da. Ali nema veze. Reci izvini mama. Izvini. Jesi puno gladan? Ajmo leti. Parking. Vataj. Njam, njam, Joki. Ručkaš? Jesi gladan puno? Da. Da. Si ti gladna? Regina bi u depresiji. Daj ću to. Osmeh. Ješ peši kukuruz. Još, izvolite. Verovali vi ili ne, ja sam ovdje dolazila sa svojom osnovnom školom da gledam u životinjice i ja sam jahala isto kao što moja Megi voli. A sada idemo da nađemo te konje i nadam se da ćemo ih pronaći, da me dobro služi pamćenje. To je manjki. Mam butan. I što on to ručka, ali vidiš? On ima koricu hleba u ruci. A dođe da vidimo ima ovdje još minuti. Ajde, sama smijem da uđem. Ovdje vidim. Da. Jel vidiš šta se vidi onom tamo? Da. Guze. On je Rigi govorilo guzi manki. Ju bože. Eki će na mama. Recimo sram te bilo, buci gaće. Gaće, tako je. Deca te gledaju. Vidi ga. Šta radiš? On je jako opasan i pije vodu. Napokon smo stigli kod konjića. Dobro me služi pamćenje, potrudili smo se i uspeli smo da pronađemo konje. Naše smo ove male ponije, tako da će nam sem Magdalene, koja jedva čeka da jaše, jahati i naš mali princ, Joki Koki. Joki! Ćao, srećo, ćeš da jašeš? Da. Jesi srećan? Da. Kakav je? Daj, idem malo kroz ovu travu da ih nalazim. Kako su slatki, kao lutkice.
A ljudi joki nešto počeo da voli konje, to je kod nas izgleda genetika. Gde si bre ti jahač apokalipse? Ti jašeš? I evo nam je naša nadrmdana jahačica. U ovom ovdje delu sam baš pričala Milici, ali dobro se ne čuje da je Pablo Escobar imao isto ovako dva nilska konja na nekom svom imanju. Posle toga kad je uhapšen na tom području, oni su se toliko nakotili, namnožili, da prosto ljudi imaju dan danas problem sa nilskim konjima, a to njima definitivno nije prirodno stanište. A moja Mica obožava nilske konje, tako da kupit ćemo ju jednog. Pa ti sam što se plašiš, devojčica, ti se plašiš i tigra. Da. Hoćemo da vidimo, vidi kako šeta. Joane, ne treba što se plašiš u životinje. Treba što se plašiš u slike opasnih ljudi. Evo, Magdalena, mi se let godine. Zove je Joki. Mladi, mladi. Vidi kako joj se sviđaš, bre. I jao, Joki. I napokon smo izašli iz zoološkog vrta, skuvali smo se i nastavljamo da se kuvamo, idemo ka Megdanu, a Joki je naišao na polje lala koje ne smiju da se beru, ali oni ipak beru mami. Joki, beži odatle! Joki, koki! Ajde, ljubavi, doći će policija da nas hapsi zbog lala. Jel to za mamu? Jel jeste? Jaj. Stavi mama u kosu. Hvala. Jel je to za mamu? Je. Ili je to za dedu? Je, ovo je za tebe. Hvala ti. A za koga je to drugo? Ne, nema više branja. Megi, Megi. Ne znam kome koji da da. Je to za Milicu? Jedan, ali ne znam koji kome da da. Ajde, daj joj ta. Treba jedan. Daj joj. Ajmo, idemo dok nisu opelješili sve. Ajmo. I mi smo morali da sednemo, evo, zato što ova naša penzionerka od 10 godina. Magdalena, ja znam da nemam bubu na glavi. Ali odmah kreće da me svrbiće mi neko to uradi. Ova naša penzionerka od 10 godina ne može više da ide. Strašno, kako ludo dijete. Joki, ne prosipaj više. Joki, ne da prosipaš. Daj seki, mama. Daj seki da pomoći. Oni su jeli pred 10-15 minuta, ali oni su opet i gladni i žedni i prosto deca nisu u formi. Magdalena, bre. Pogledaj ovo, Milica. Strašno, strašno. E, ali Joki je u formi, Joki nije baba kao njegova seka. Magdalena, ne dosađuj mi. Imao je si bubu, pa sam udarila. Pa si mi skinula, jel? Aha. Trči moja munja, nebeska. Bravo, Joki. Vidimo je sportiskinja. Evo je, sportiskinja u poznim godinama. E, moja Megi, ti svoju mladost još nisi doživjela, već si kao neka baba. Mi smo seli na Kalemegdanu u vozić. Nama su danas vozovi neminovni. Megi, jel ti se dopada ovdje? Da! Jel voziš brata? Aha. Kako se tebi ovdje sviđa, Milice? Ja se provodim prelepo s vama. Meni je super. Sedi, bre! Sedi, bre, i ti tvoj sunđer Bob. Idemo da se vozimo, voziće. Ne. Sada što radiš, vrckaš? Opa. Kakvi pokreti kukovima. On će biti zvezda velika. Zvoli svog sunđer baba. Opa. Svinga jaja, došao čika paja, pa pojeo jaja, jedno jaje buć, a mi deca čuć na svoje mesto. Šta vam je, bre? Šta ti je, Megi? Megi, ne lupaj više gluposti. Jako brzo ide. Ja, ti se sviđa, Joki? Ne. Ne? Nemoj da se plašiš, ona se šali. Dede je o mama. To su pravila ponašanja. Jesi čuoš? Čuoš ti je rekao Čika? Da. Nema stajanja u vozu. On... Jeste, ako neko nije dobar, Čika će izbaciti. Da. I krećete u turu sa Aleksandrom i Milicom. Kao što možete vidjeti, ovo je mali Kalemegdan. I tu možete pojesti najbolje ćevape, ali tako? Na mene i Jovana.
Vi ne idete u tu turu. Mi ćemo sad ljudima razgledanje Beogradske kalemegdanske tvrđave. Samo za odrasle. Mislim da smo posle ovoliko puno šetnje svi ogladnjali, svi smo i žedni i gladni, sve napali. Tako da sada stižemo u jedan od najlepših beogradskih restorana, a u pitanju Madera. Ono što je prednost kod Madere jeste to što je odmah kad izađete iz Baše nalazi se park, tako da je to jako lepo kada dođete sa decom. A o hrani i da ne govorim, sada ćete vidjeti njihovu fantastičnu baštu koju ja obožavam i ovdje sam doslovce dolazila ja kad sam bila kao Joki pa do dana današnjeg, eto, dolazimo svi porodično. Samo moj tata ne voli nešto. Kako se Megi pravimo, druži Čoša, molim te? Tako se ne drži. Kako ćeš da nama? O, kakva damica! Megi je naša dama bez Magdalena, pa nisi kamionđija, majko moja, da drži tako Čoša. Joki, Koki! Jel ti znaš kako se drži čaša? A vidi njega sa prstićem. Ovo su svi sportisti, svi su na vodi. E sada ćete da vidite šta to jedu dva praseta. Umeđu vremenu nas je Megi napustila, njen deda Karadžić je došao kod nju. I ona ide večeras da spava kod njega, iako sutra ujutro treba se vratiti za Novi Sad. Ja ne znam zašto to radi, ali prosto željna je svog dede, pa neki ide, ajde da je učinimo. Ovo vam je dijeta a la grande. Ovo je teleći file i pečeni krompir bez masti, jel tako? Tako je. A ovo vam je svinjski file i pečeni krompir s ajvarom. Tako da nas već ćemo sada da jedemo i nastavljamo. E sada možete vidjeti kako izgleda prelepa bašta ovog restorana. Ono što ja jako volim u Beogradu jeste što ovdje mi jako puno zelenila, a ovdje mi se sviđa to što dolazi jako fina i kulturna masa i doslovce nema prostih ljudi. Bašta je prelepa, tu nam je također park za decu i hrana je savršena. Da. Evo. Tanjiri su prazni, a sada ćemo preći na nešto slatko. Ovo je moj omiljeni desert i baš zbog njega sam izabrala ovaj restoran, a u pitanju su gratinirane jagode. Kao što možete vidjeti, ima svežih jagoda, nekog šlaga i preko je spaljeni šećer. 30 sekundi kasnije. Pogledajte vi ovo. Mene samo sramota od konobara, inače nema veze, ali mi smo ovo polizale sa tanjira. Istile. Kraj. E sada kada smo se najele, stomaci smo narasli, možemo da ponovo da šetamo. Mogli, ne mogli, moramo, s obzirom na količinu hrane koju smo pojeli. Sada vodimo Jokija Kokija u park. Ajmo Joki. Jokija, ćeš u park? Da. Ali moramo da vam kažemo nešto da se ne smete. Toliko smo jeli da smo na kraju čak dobili i proju za poneti. Joki je tražio prosto i ljudi su mu spakovali koliko se on oduševio sa tom projom, jel te? Vidi ga kako beže od balona. Vrati se, Joki! Vrati se! Mama duva balone. Da. Ajde. Opa! Vrati se, bre, gdje si? A neće te napadnu, kak je? Ajde, Joki! Joj, odrali smo kolena, da vidi mama. Ćemo da ljubimo. Daj drugo. I drugo. Prošlo. Znaš što se kažem? Deca koje padaju brže rastu. Sutra ćeš ovoliko više da se probudiš. Viši bre. Vidi sad što mi to gleda. Ajmo mi da idemo da se vozimo. Ništa. Nije ništa. Napala ga neka devojčica. Da, da. Pa ko to šeta? Mi šetamo i uživamo, mogu ti reći. Baš je prelep dan. E ti je lepo?
šta da vidimo bre više? Smo li mi će kuće neke? Ne. Ne. E, to je pravo mu. Doki, eno ga park za tebe tamo, šta ti je? Ono je park za bebe, zato što si ti jedna velika beba. Velika beba. Jesi li ti velika beba? Je. Ajde, trči. Prso, prso. Trči, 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 trči. Evo, mama te čeka. Penji se gore, ajde. Prso, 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 ajde. A ona će prvo, evo, devojčica, pa ti. Ajde, vrati se. Ma on se boje devojčice. Joki, penji se gore. Ajde, Joki, gore, zlato. Ajde, brzo, brzo, Joki. Opa. Ajde, viš kako od njega ne beži. Ajmo, na super, opa, on visi kao majmunče. Opa, bravo, Joki. Tri, Joki. Kako me bole kvadrice psinjelice. Vežba, vežba. Naš zadatak da ja i vežbam i da se igram sa Jokijem. Ide mama, čekaj. Nadam se da vam se svidio ovaj naš video. Čekaj. I da ćete gledati sledeći. Hvala vam puno svima. Ćao.